Jagor E-Pace je svojim skokom od 15 metara i obrtom od 270 stepeni u julu ove godine oborio zvanični Guinnessov rekord na svom prvom predstavljanju u Londonu. Ovaj okretni SUV predpremijerno predstavila je kompanija British Motors, a svi zainteresovani će imati ekskluzivnu priliku da u narednih nekoliko dana vide model E-Pace u British Motors prodajnom salonu. Svečana premijera i isporuka E-Pace modela očekuje se početkom 2018. godine. Mi smo vrlo ponosni što posle samo 4 meseca od svetske premijere imamo priliku da ovaj model prikažemo i na našem tržištu. Kažem, pred premijera, narednih desetak dana će ovaj model biti u British Motors salonu, a pravu premijeru i lansiranje očekujemo u januaru mesecu sledeće godine, kada će krenuti i prodaja, kada će u stvari krenuti i prve isporuke, jer mi imamo već jako veliko interesovanje za ovaj model i tu su već neki naši klijenti i kupci koji očekuju isporuku svog novog vozila u januaru sledećeg godina. Pa nije ni čudo, čuli smo da ima fenomenalnu početnu cenu. Jeste. Ono što je vrlo zanimljivo, početna cena ovog modela jeste 34.640 eura. Cena je, ako mogu da kažem, vrlo zanimljiva, uzevši obzir o kakvom se automobilu radi, o kakvom vozilu je reč. Jaguar E-Pace je automobil u kategoriji kompaktnih SUV-eva. Možemo da kažemo da je to mlađi brat modela F-Pace-a. Svi vrlo dobro znamo koliko nagrada je pokupio model F-Pace i koliko nagrada je dobio model F-Pace, tako da verujemo da će i ovaj model E-Pace nastaviti koracima svog većeg brata. Ali kada pričamo o tim paketima opreme i cenama, dobili smo informaciju da uz vrlo malu nadogradnju novčanu može da se dobije sasvim, sasvim dobar paket opreme. Jest. Da ne ulazimo sad detaljnije i sa više detalji preciznije u cenovni rang, ali u svakom slučaju sa nekom malom nadogradnjom može da se dobije jako lepo, kako bi mi u autoindustriji rekli, jako lepo napakovan, upakovan automobil. Što znači da otprilike na srpskim putevima možemo da ga vidimo već polovinom januara? Polovinom, krajem januara, smo sigurni da ćemo videti prve modele ovog automobila. Karakteriše ga prostran enterijer i kabina sa visokokvalitetnim materijalima, dodatno pojačana bezbednost i žustre performanse. Dizajniran je da vožnju učini sigurnijom i prijatnijom, a zahvaljujući Touch Pro infotainment sistemu koji se koristi putem 10-inčnog ekrana na dodir, nalik tabletu, vozač mnogo lakše stiže do željenih informacija kako o vozilu, tako i o spoljnom svetu. Model koji se nalazi u British Motors salonu je Air Sport SE sa 2.0 benzinskim motorom i pogonom na sva 4 točka. Malo rezimiramo situaciju kada je British Motors u pitanju, kako je interesovanje, evo, Velar ima već uveliko svoju kampanju i on je, možemo slobodno da kažemo, novajlija. Jest, Velar je takođe nov model. Lansiranje Velara na srpskom tržištu zvanično je bilo u septembru mesecu ove godine. Mi smo do duše nešto pre toga naravno krenuli u prodaju, veliko je interesovanje za ovaj model. Sada nam je stigao predpremijerno Jaguar E-Pace, kao što sam rekao, u januaru mesecu krećemo i zvanično sa prodajom. U januaru mesecu ćemo imati još dve premijere, restyling Range Rovera i restyling Range Rover Sporta. Tako da će to biti još dva zanimljiva modela. Kako bismo rekli, proleće onako dočekujemo vrlo spremni sa dugačkom klupom i sa puno novih modela i velikom i dobrom ponudom.